svet, gde novu radost budi beskrajni let, za divne stvari opet deseti se, i više ništa nije isto, baš kao roller coaster, jer papirci nove ostvaruju. Kao papirci nađi magiju, nađi stoj, budusna, bez brige budi i uvek znaj, sretni se, magične, ja ću ti biti prijatelj, jer papirci nove ostvaruju. Zeleni napad. Moje dragi piksilske piksilile. Dobrodošli na proslavu. Još jednom će nas odbrambene čini štititi od svih spoljnih opasnosti tokom cijele godine. Vreme je da slavimo drvo života. Zahvalimo mu se svi. Energija struji kroz drvo i sjajte snage zasijaće u svakom magičnom mehuru. Ove godine još Piksivila će dobiti svoje magične mehure. Otkrivši i koristit će svoje talente u ime dobra. Carmel, Martino i Amor su posljednje Piksivile koje su dobile magične mehure. A ja ću biti sljedeća Nimfija. Pam, ja imam poseban dar. Mojim makazama mogu da napravim divne stvari. Sad ćete da vidite. Pogledajte. Tada! Wow! Oh! Divan talenat, Pam! Niko ne može tako da pokvari veselje. Polako, Fiksi. Dahni duboko i osmehni se. Pam, ne žuri toliko da otkriješ svoj talenat. Amor je postala pop Piksivila i rešava ljubavne probleme svojim napitkom. Carmel je dobila magični mehur zahvaljujući svojim kolačima. Ona također zna kako da usreći ljude. Razvedri se, Pam, bar si pokušala. A tu je i njen brat Martino. Pa nisam baš razumela šta on zapravo radi, ali pravi ukus na pizza i veoma je zabavan. Ne zaboravi da sam neodoljiv. I to je talenat. Jedan za svaku Piksivilu. To su balončići za sve pop Piksivile. Tada! Baletan taj roller, pop Pixi. Da li ste pliš? Pop Pixi za vatromet. I Pop Pixi Vila Peruti. Pop Pixi Vila Peruti? Kakva Peruti? Nisam da mislila da je za ultra pravi sneg. Čudno, ali ja znam. Ljudi prosto ludi za tim, sve to zahvaljujući njoj. Izgleda da svi imaju talenat osim mene. Pogledaj u sebe i otkrićeš svoj pravi talenat. To je jedini način da postaneš pop Piksivila. Naši prijatelji zaslužuju lep poklon za svoju zabavu, da. Poklon od patuljaka. Mislim da to nije dobro podnela. Ne umem ništa da radim. Hajde, nastaviš li tako rasplakaćeš mi sve goste. Ne volim da vidim tužna
lica umoli mu. Pa hajde, Pemo, smehni se. Odri brigu na veselje. Stigli smo. Znate šta treba da radimo? Naravno. Da, Rekse. Samo ne znam zbog čega. Osvesti se, Foxy. Patuljci mrze piksivile. One su sve ono što mi nismo. Čiste? Očešljane? Ne, drage, velikodušne i iskrene. Samo da vas podsjetim, pokvarit ćemo im zabavu. Do magičnog drveta. Odlazim, društvo. Kome treba piksivila bez talenta? Ne umem ništa da radim, beskoristan sam. Ne brinite za mene jer nema ničeg vrednog u meni. Ne podcenjuj sebe. Ni ja nisam pop piksivila pa sam srećna. Ceni ono što imaš. Nikada ne znaš kada će se tvoj talent otkriti. Ti si dobra i to je najvažnija stvar. Pa šta kažeš, jesmo li te ubedili? Šta se? Ima li nekoga unutra? Molim vas, spasite! Ona nam je sve što imamo, prijateljica! Više od rođake, ona nam je posestrima rođaka čerka! Ko je sad to ona? Ona je naša krasnica! Hajdemo, Seko, ovo je posao za Pop Pixie-vile. Pop Pixie snaga! Pop Pixie super snage! Pop Pixie akrobatike. Kako to da naše moći ne deluju? Stani, možda su samo gladne. Kladim se da ako im dam svoje kolače, postaće pitonije. Jedan za tebe, i za tebe, i za tebe. U redu, možda i nisu gladne. Povlačenje! Idi do Amor, možda ona ima pravi napitak koji će zaustaviti ove grozote. O ne! Au! Otice, otvori vrata! I Zlata je ovde! Amor, imamo problem. Da, Pixu su napale neke veoma besne biljke. Videla sam. Mogu to da sredim finim napitkom. Hvala, Otice. Ne bih da te požurujem, Amor, ali ubrzaj malo. Vrlo su uznemirene. Možda da dodam još malo zlatastih ljuspica? Plava tegla! Probaj. Kasne biljke, naljutile ste me. Pripremite se za umirujuće moći mog magičnog mehura. Pop Pixie snaga! Pop Pixie vila emocija! A zašto ne deluje? Sve naše magične moći danas ne deluju. Zaista su izabrale pogrešan dan. Jadan ja, uništen sam, a za sve si ti kriv! Kuzmane, Loket, učinite nešto! Nemojte samo to da spojite i gledate u prazno! Zdravo, devojke, izvinite što vas ne gronim sve redom, zauzeta sam malo. To će koštati 50 $50, da znaš, Loket? Izgleda da nešto utiče na moći naših magičnih mehura. Moramo da saznamo odakle dolaze sve te grane. Pravi posao za mene. Odlaziš bez mog odobrenja, Loket! To će te koštati polovinu tvoje plate, mlada damo! A vas
koštati promjena vaše drage kose? Za ime sveta, našli smo ovuda! Hajdemo, devojke! Požurite! Grane dolazi samo korene drveta života. Pa, vreme je da ih sve potkrešemo. Au, pomoćte! Hej! Odlično, Sam! Sjajno si sredila stvar! Kada Fiksivila upotrebi svoj talenat u ime dobra, drvo života joj daruje magični mehur. I tako magična sfera pretvora Fiksivilu u Pop Fiksivilu. Pop Fiksivila brze ruke. Ura! Ej, ima li koga tamo? Pustite nas! Uj, baš jasno rekste! Da ste pravi dobri dečaci! Čestitam ti, Pen! Odlično si udesila ovu ogradu! Hvala ti, ali mogu ja i bolje! Zaista si brzo sa tim makazama i vrlo kreativna. Šta ćeš da radiš sa svojim novootkrivenim talentom? Sa najbržim makazama u Piksilu ti ćeš kraljica vrtova. Nema šanse. Planiram da radim nešto veoma posebno. Razmišljam o mom salonu lepote. Sa brzim, vrednim pomoćnikom. Sad mi samo trebaju mušterije. Pusti nam, pusti nam!